Konačno su počeli da rade, dobar dan. Dobar dan, pa počeli su, evo nedelju dana već kako rade, trebalo bi da bude kako treba. Mnogo smo kopatili su u vodu i ne znam šta više da vam kažem. Ja sam bio tu pre jedno mesec dana, užasno je bilo. A jeste bilo, mi tu ostavim kolo, ono preko krov prebacim mučnu vodu. Voda? Tu, do ove naše kapije. I propali smo, ne možda prođemo, više puta mi se ugase kola u vodu. Ma i neravan put i voda i... Ma i neravan i nema gde ide voda i sve tu stajalo u to mesto. Izvor je veliko selo od tada. A na veliko selo i ima doprinos veliki dajemo, ali šta da radimo? Kanalizacija je urađena. Kanalizacija je s desne strane, sad je ovde sa ove strane duge da bude za vodu ogromno. Aha. To, za kišnicu i za vodu. Vodu imate? Imamo sve. Rani smo imali u podrum po metar vodu. Je li tako? Pre ovi radovi. Imam tamo, samo što ne možeš sada vidim, žurim, treba da imam za materijal u sidu. Aha. Ali znači, od metar i po voda je bilo u podrumima. Odakle, odavde se slivo? Odavde od puta svali sve u... Od tu se slivo i dole? Da, i na luka piju drugu do mene. Da. I sad kad naprave odvod? Ne bi trebalo, sad kad smo proletos, bilo bi jedno 5 cm, kad su već počeli voda raditi. Jer mi smo zatvorili da ne može da ide voda dole, ona mora tu da stuja, da, meni da, u kuću da. Kad uđe voda šta da radi. Gotovo, da. Mora da još kad su veće kiše? Kad su veće kiše nema se, tu ne može se uđe, uopšte u liju. Dobro, kako rade? Pa za sad, super rade. Ha? Sad rade dobro. To treba sve do sve, centra sela, 400 metara? Centra sela gore do Česmu, sigurno da. Će vide pravo. Dobro. Kako se zovete? Ja se zove Radovanović Jordan. Rođeni Izvorac? Rođeni Izvorac. Hvala Albert, evo ruka. Hvala. Sve najbolje vam želim. Hvala vam što ste potegli ovo da se radi. Prijatno. Radi.